Ej, šta radi ti? Danas Miki slavi rođendan. Miki, šta si to dobio? Wow, na poklon. Evo i Marija. Šta jede Marija? Jagode. Jagode. Simeona, šta jedeš to? Jagode. Kome je danas rođendan? Mihajlo. Mihajlo slavi rođendan? Da. Kome je, ko danas slavi, ko slavi rođendan? Ne znam. Kaži ja. To si dobio poklon. Tata. Molim. Ne znam kako se otvorimo. Evo, otvorit ćemo. Evo i petka. I petka ima jagodu. Jo, petka, veća jagoda od tebe. Udaramo džak. Kako se udara džak? Udari džak. Gde to budi? Tako. Jo. I to si dobio. Evo ga i Bogdan. U čarape, standardno. Ljubi se, kumaka. Jao. Kako lepe jagode. Ne jedeš. O! O! Oho! Gde mamo da vidimo? Wow! Šta je to? Ba da. Divan dan! Barba papa! Jao, sad kad vidim Miki! Trči, ide torta! Ajmo brzo, torta! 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 Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Srećan, srećan, rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo, i sreća nam bio. Živeo, živeo, i sreća nam bio. Živeo Miki, Mihajlo, živeo bre! Duvaj! Bravo! Torta, kakva torta! Jo, čoveče! Čekaj, Tanjir, evo tamo. Familija, barba, papa. Evo, daj te vidim. O, pa nego šta nego možemo da jedemo? Gde da snimo i bebicu? Bebice, bucki. Kakve tacne! Petka, kako ljubiš bebu? Jao, bravo! Ima i sirena! Evo. Šta si duvao? Svećicu! Hoćeš da jedeš torte? Da! Dobro, ajmo idemo da jedemo. Šta je to na tacni, Miki? Patrolne? Evo, da si me ona. Šape, ajde jedite. Maka je namenila svoje sestre. Ćao! Ciao.